Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, gledate emisiju Intervju u produkciji Balkan Info, moje ime je Đorđe Kišić, a naša današnja gošća je influencerka Milica Latinović. Milice, hvala ti što si naš gost. Hvala vama što ste me pozvali. Mico, kaži mi kako si ti počela, ljudi tebe masovno prate i zapraćuju na društvenim mrežama i uvek si bila provokativna. Da li ti je to negde cilj? Ne, daleko od toga, pa zavisi kako ko shvati šta je za koga provokativno zapravo. Znate kako, to je sve počelo tokom korone, kao i većina tiktokera danas su se probili otprilike tokom korone. Jednostavno, ja sam imala koronu u tom periodu, više nisam znala šta da radim sama sa sobom u četiri zida i rekao, ajde da snimim koji video za TikTok. Ja sam snimila neki video, čak tačno se sećam i koji je, mislim da mi je dalje tu na profilu. Međutim, ja sam to snimila čisto to radi sebe, bilo mi je dosadno, nisam znala šta da radim. Taj video se baš dobro probio, baš i dobro prošao, da kažem. I devojčice, mlađe i deca su počeli da mi komentarišu, ne znam, snimaj dalje ovo, snimaj ono, zanimam se, ne znam, šta koristiš za kosu, šta koristiš za šminke, ne znam, za negu kože i tako dalje, tako dalje. I jednostavno nastavila sam da snimam, probila sam se, počeli su vidjeti da mi izlaze kao viralni, a to tako se krenulo. Jasno. Ali ti si u početku bila onako dosta upečatljiva po šokantnim lajvovima. I tu si pričala nešto za državni fakultet. O čemu se tu radi? Neko me je tu pitao nešto o fakultetu, ne sećam se tačno šta je bilo pitanje. Mislim da su mi zapravo devojčice postavljale pitanja u okviru mog fakulteta, šta je potrebno za upis, za prijemni, kakav je generalno fakultet. Ja sam... Kaži gledalcima, koji je fakultet u pitanju? Učiteljski fakultet je u pitanju, da. Pitali su me koja je razlika, da li je teži državni ili, ne znam, privatni, da li postoji privatni učiteljski i tako dalje. Jednostavno, odgovarala sam ta neka osnovna pitanja. I eto, to je to što se tiče toga. Ali ti si inače lepa, ovako svakodnevno i kačiš slike sebe, jeli? Ljudi nekako to ne povezuju sa visokim obrazovanjem. Pa, to je sad već neko konzervativno razmišljenje koje... Mislim da se mnogi ljudi danas bore sa tim, zato što generalno mislim da ljudi... Kada vide lijepu, zgodnu devojku, ne znam, da izbaci čak i neku provokativniju malu sliku i slično, odmah misle, ma, lijepa, zgodna, niti je pametna, niti je obrazovana, ništa od toga, otprilike, ali ne, to se sve izgubilo davno, tako da, mislim da ljudi stvarno zatucano razmišljaju po pitanju toga i primitivno u neku ruku. Može li biti to, ujedno, tako reći, može li devojka biti i lepa i obrazovana? Da, slažem se, mislim da može. Što da ne? Što da ne. Kaži mi, kad uporediš sebe sa ostalim influencerkama koje, ajmo reći, su se bazirale, jeli, na provokativnim slikama i takvom kontentu, da li misliš da ti fakultet tu pomaže? Da te izdvaja? Pa ne, mislim da mi izdvaja. Mislim da fakultet uopšte nije merodovan za nečije znanje, pamet, inteligenciju. To je samo, eto, nečiji lični izbor, da kažem. Tako da... ne mislim da mi izdvaja po pitanju bilo čega. A šta misliš o trenutnoj influencerskoj, ne samo tiktokerskoj, već i Instagram i YouTube sceni? Pa dobro, mislim da je svakako uticaj na YouTube i TikTok scena, kako na pozitivan, tako i na negativan način. Mislim da i takako može dosta pozitivnih i negativnih stvari da se i nauče i da se i čuju i svašta nešto. Ali, eto... bar ja koliko toliko trudim se da to bude na nekom okej nivou, da bude pozitivno, a opet da se nekako privuče pažnja. Jesu li ti prirodne usne? Nisu. Nisu. Šta misliš o tome, o estetskim korekcijama? Nisu silikoni, hialuron je u pitanju, tako da moram da naglasim. Da. A kaži mi šta misliš o tome, o tim estetskim korekcijama, ljudi to masovno osuđuju? Da. Pa dobro, to je trenutno tako, jer u zadnje vrijeme to je baš počelo masovno da se, ne znam, i koristi, i devojke su počele masovno to da stavljaju i tako dalje. Mislim da je to samo jednom onako buknulo, da kažem. Pa normalno kad te ubrizgaju da se buknu. I da je zbog toga i dalje to sve otprilike boom.
i na neki način tabu tema, ali vremenom prestaće da li komentarišu i da, ne znam, komentarišu u negativnom kontekstu i slično. Mislim, ja o tome nemam loše mišljenje, ako neko želi to da stavi, neka stavi. To je to, mislim, svako. Na, primetili smo da u poslednje vreme ljudi na osnovu spoljašnjosti ocenjuju ono što je iznutar čoveka, i primetili smo da devojka može da priča, ne znam, o nauci na TikToku, na primer, samo ako ne izgleda kao da želi da bude atraktivna. Šta misliš o tome? Da li je to do društva ili do čega je? Pa opet konzervativno razmišljenje. Patrijarhalno, primitivno. Mm-hmm. Da, mislim da je do društva u neku ruku. A da li se to menja? Da li je drugčije u odnosu na nekad pre? I tekako je drugačije, da. I tekako se promijenilo i mislim da će tek da se promeni. Mm-hmm. A šta bi ti ovako posavetovala, mislim, ljudima koji se, naravno, susrela si se, prvo to da te pitam, sa hate komentarima? Kako na to reaguješ? Iskreno, ne reagujem uopšte. Desi se ponekad, eto, da odgovorim čisto, nemam šta da radim, nemam kakav video da snimim, pa ajde da odgovorim neki hate komentar, ali ne reagujem, mislim, znaš kako. U početku meni su govorili ceo život, zašto ti ne bi snimala za YouTube, za ovo, za ono, ti si mi nekako za to, za kamere, travala. Mislim, ja sam se ranije bavila modelingom, ali baš u agenciji, i od uvek sam volila da se snimam i da se slikam i slično. To sam prestala vremenom, nekako to mi je postao hobi, da kažem, slikanje, i onda su mi svi komentarili što se ne bi bavila, ne znam, YouTube-om, buduš YouTuberka i tako dalje. Međutim, YouTube mislim da sad nije toliko uticajan kao TikTok, mislim da je TikTok sada nekako number one otprilike. I tako snimila sam video iz dosade, probio se, uvek sam nekako imala šta će reći, ne znam, familija, šta će reći baba, deda, mama, tata, ne znam, i srednje, prijatelji iz osnovne, bivši dečko, njegovi roditelji, stalno sam, šta će ovi reći, šta će ona reći. Međutim, to kad se presječe u jednom trenutku, staneš ispred kamere, samo ideš dalje, mislim, bio ti visok, nizak, sedeo, ne radio ništa ili pričao kao navijan, ljudi će me komentarisati i ja komentarišem i ti komentariš, svi komentarišemo i jednostavno treba da se naučimo da živimo s tim. Druškamo se i komentarišemo. A kako su zapravo reagovali ti ljudi koji si nabrala iz okruženja? Pozitivno, okej su reagovali. Bar, da, pozitivno. Ja stvarno imam velik krug prijatelja. Mislim, tako komunikativna sam, druželjubiva i onda, mislim, niko mi nije ništa negativno komentarisao. Mislim, od mojih ljudi, od ovih ostalih mi ne zanima. Naravno, to su bile konstruktivne kritike koje sam ja prihvatila. Kakve kritike? Pa ne znam, za neke stvari, recimo, nemoj previše da se otvaraš po pitanju nekih stvari, nemoj previše da pričaš po pitanju nekih stvari, jer tako kad krenem da pričam, ja se raspričam i onda odem u nedogled. Po pitanju kojih stvari su? Pa ne bih sad detaljišem. Znači, jer su ti rekli, ti sad nećeš o njima da pričaš. Eto, vidiš kako sam učila. Prihvatila sam savjet i konstruktivnu kritiku, tako da. A kaži mi, ti si završila učiteljski fakultet? Da li... Završavam, ostalo mi je 4 ispita do diplomiranja. Dobro, ja sam se onda istripovao da si završila, izvini. Jel imaš ambicije i aspiracije da juriš tu akademsku karijeru ili misliš da je ipak akademska karijera danas onako bez veze i da je bolje da se uspe na društvenim mrežama? Pa ja volim mnogo decu. I to me je nekako i privuklo da upišem to. Ja kad vidim djecu, ja sam onako sva raznežem i djecu kad vide mene isto, isti slučaj. Međutim, umeđu vremenu se desilo da sam ja počela snijam za TikTok i da se bavim time i sličnim stvarima. Tako da, ne znam, prvenstveno ostalo mi 4 ispita, kao što sam rekla, prvo završit ću fakultet, da mi to bude nekako, da kažem, neka sigurna luka. A o tom potom, mislim, nikad se ne zna što može se desi sutra, preko sutra, da vidjet ćemo kud nas put odnese. Kaži mi, jel zarađuješ od TikToka? Od TikToka ne, ali od saradnje i sponzorstva da. Pa to upravo, to te pitam, da li ima tu para, što se kaže? Pa ima, ali ne puno, da se razumemo. Znači, to je još u razvoju. Da, nije to kao YouTube. A kaži mi, u odnosu na ono što smo ranije imali priliku da gledamo na društvenim mrežama, da li su se sad stvari pomerile, da li su se promenile, da li postoji neki vid sunovrata društvenih vrednosti na društvenim mrežama? U kom smislu? Kao? U bilo kom smislu, bukvalno. Da li ljudi rade nešto što ranije nisu radili samo zarad pregleda? Na TikToku, da. Da. Svašta sam vidjela. Mislim, tamo stvarno može svašta da se nađe. Svakakav kontent. Tako da, mislim da da.
Kakav kontakt može da se vidi? Šta je tebi onako, što kaže mladež, cringe? Uf. Kažem ja, ne kažem mladež. Cijela aplikacija. I ja sam ponekad cringe. Pa svašta, sve na TikTok. Skoro sve na TikTok. Skoro sve? Skoro sve. Može se naći i takako dobro, dobrog edukativnog sadržaja i takako nekih stvari koje su značajne, ne znam, lupom, ne znam, dajem primjer, devojčice ko hoće da vidi nešto o ne znam, frizura, šminka, odeća i slično, također dečaci isto mogu da nađu svašta nešto zanimljivo, ali smatram da nije svaki influencer baš najbolji primjer deci. Mm-hmm. Kakav je primjer deci Maca Diskrecija, jer je ona veoma onako popularna na TikToku i oni njeni govori su ispraćeni uvek. Mislim da ne treba deca da gledaju baš svakakav kontent. Mm-hmm. Da nije prikladan za decu mlađeg uzrasta. Mm-hmm. A šta ti misliš o njenom liku i delu? Ne pratim je. Ne pratiš je? Ne. A kako onda znaš o čemu pričam? A znam ko je, ali ne pratim je. Ne posećam njen profil. Izašla mi je par puta. Stavila sam da me ne interesuje. Tako već. Da, znači, jel se desilo tebi nekada napišeš neki čudan komentar? Ono, neki, ne njoj, nego bilo gde na TikToku, ono, kao da ostaviš komentar. Pa dešavalo mi se, ali nisu to bio neki čudan komentar, to je bilo tipa moje mišljenje ili, ne znam, kad podržim nekoga ili kad komentarišem neku lepu devojku, ja volim dajem komplimente lepim devojkama, eto. Mhm. A da li postoji ta ljubomora među devojkama na Instagramu, na TikToku, koja je lepša, koja je ovo, koja je ono? I to kako postoji, kako ne postoji. Ja se ceo život susrećam s tim, ceo život imam problem s devojkama. Mhm. Da. Mislim, ne znam, eto, ja uvek ceo život dajem i pozitivne komentare devojkama i ne znam, podržavam i uvek ću podržati, a ja sam uvek dobila negativne komentare od devojkama. Čast izuzetcima, ali eto. Da li misliš da su ti komentari prouzrokovani ljubomorom? Pa ne znam, mislim, svako komentariše ono što njemu fali. Mhm, znači, ipak, kad neko komentariše tebe negativno, to znači da negde iza njemu nešto fali. Kako ja nisam nekoga komentarisala negativno? Aha, to znači da tebi ništa ne fali. Možda, možda fali, možda ne. Evo viš, sad si sama sebi dala zaključak. A kaži mi, kako... Samo trenutak, nisam komentarisala negativno na kontu fizičkog izgleda. Aha, ali da, naravno, što tiče nekih stavova ponašanja, to ne mogu da se poklopim sa svim. Mm-hmm. Kad smo išli kod stavova i ponašanja, Vanja i Biksi su plasirale jedan trend koji je bukvalno zapljusnuo region, 10 je ali. Šta ti misliš o tome? Pa, posle njih su masno devojke krenule to da snimaju. Mislim da su čak one prve to krenule, mislim, da. Ili njihov video samo buknu, ne znam. Ali uglavnom, posle njih su masno to devojke krenule da snimaju. Evo, ja, na primjer, nisam snimila taj trend, ne znam zašto, mogla sam, ne znam zašto nisam. Pa, mislim da, da su dobro iskoristile tu reklamu. Ali, mislim da su devojke posle počele to da koriste i to da snimaju... Sarkastično, nadam se. I ne želim da verujem da nije sarkastično. Uh-huh. A da li mi da postoje pričam? Stvarno devojke koje su u fazonu kao ako je 10, a vozi auto ispod 6.000 eura, da nije više 10 nego 3 fazon? Pa možda postoje, ne znam. Nisi se raspitivala? Ne zanima. Nisam se raspitivala. A kaži mi, kako je tvoje mišljenje o tome? Da li muškarac treba da bude onako financijski situiran? Pa svakako mislim da muškarac treba da ima bolju finansijsku situaciju od žene. Smatram da to treba da bude tako. Ali takođe da i žena treba da ima, kako bih rekla, svoju sigurnu luku. Da sutradan ako ostane bez tog istog muškarca, da ne bude da ostane bez svega. Tako da mislim da i ona treba da ima takođe svoj posao, svoje financije. Ali da muškarac nekako treba da bude... iznad, malo. Uh-huh. Uh-huh. A kaži mi, kako ti vidiš muškarce danas, da li se tu nešto promenilo? Na gore ili na bolje? Pa, mislim da je isto. Uh-huh. Jel imaš ti dečka? Komplikovan. It's complicated. Status complicated. Da li ti to primećuješ zapravo? Šta tebe prvo privuče na čoveku? Stav, pristup, ponašanje, maniri
To je to. Pristup čemu? Meni. Ako pričamo o muškarcu. A kako, kako bi trebalo to da izgleda? Pošto muškarci danas, evo, videli smo na TikToku, vode žestoke debate kao kako treba se prilazi ženama, da li treba, da li preko društvenih mreža ili uživo, šta misliš o tome, to muvanje, kako, na kom je nivou? Pa mislim da se sad dosta toga dešava preko društvenih mreža, osim ako ne znam, drugo moje drugarice, brat od moje drugarice, pa onda kao svi se upoznamo uživo, ali mislim da se to generalno dešava preko društvenih mreža. Što tiče pristupa, po mojom mišljenju, uvek neki normalan pristup, uvek da pričamo, razgovaramo o nekim normalnim temama, da imamo dosta stvari u okviru kojih možemo se poklopimo, dosta nekih tema koji u životima kojih možemo se poklopimo, da pričamo, da razgovaramo, da to bude stvarno debata i razgovor i po mojom mišljenju nekako sve kreće od razgovora. Pa onda o tom potom. Pa onda ide dalje. A i sigurno imaš kao i mnoge influencerke razno razne upade u DM. To je jedan moj content, zapravo jedan moj serijal na TikToku. Kakve sve upade u DM imaš? Joj, svakako. Dobar, ima tu dosta i zanimljivih upada. Malo, kako bih rekla, cringe upada. Malo, kako bih rekla, upada koje ne želim baš da komentarišem. I tako, eto. Ima malo svega preteranih. Svačega. Pa da, ima stvarno svega i svačega. A kaži mi, jel tebi to, jel se ti osjećaš ugroženom kad dobiješ neki cringe upad ili ti je to samo smešno? Ne, to mi je samo smiješno. Mislim, ja snimam taj serijal i osobe koje mene prate znaju da ja snimam taj serijal. Ja evo sad uđem u moje requestove, tu može se nađe, evo, prvo bezbroj upada, pa neko napiše tačno upad, pa ispod kao za serijal, da znaš koja. Ili ne znam, napišu mi prekri moje ime, ja prekrijem i ispuštujem, naravno, neko van serijala to piše, neko za serijal i tako, eto. A od tih van serijala, ali možeš da se setiš nekih smešnih? Jo, ima svakvi, sam mogu da čitam s mojih videa otprilike. Jel bi tela? Pa mogu. Ajde. Naprimer, imaš ti dozvolu za tako dobar izgled ili je to sve na crno? Čekaj, sad ćemo dalje da vidimo. Dobro, ali to se neko zajebavo u smislu za serijal? E, pa ovde ne piše za serijal, tako da... Ajde dalje. Samo moment. Ili tipa, da li želiš da mi popuniš neku anketu i onda mi onako screenshot kad dodaješ kontakt, znaš kao. I onda, znaš kao, telefon kad dodaješ. Dobro, to je simpatično. Dobro, to bude da bude baš slatko, da. Onda samo sekundica. Lagano. Možda nisi pekar, ali si skroz dobro. E, a ovde piše da je za upad. Ovde dobro, piše da je za upad. Okay. Dobro, samo moment. Nisi iz rata, ali si bomba. Onako. Dobro, sad ćemo da vidimo dalje. Čekaj da vidim ove koje sam već otvarala, pošto sam njih iskoristila za... Dobro, ovo je već jedan, da kažem, kliše. Jel bih išla sama na kafu jer je ne pijem bez šećera? Dobro, to je isto kradeno. Da, to smo već... Ali ima nekih food fetišara, tipa i tako tih ljudi. Meni je to tako odvratno. Ja to stalno u TikTok live vam govorim kako mi je to odvratno. Ali ima to... Mislim da čak i blokiram ljude koji mi to pišu u live. Blokira i mene, ali se desi to? Jel se desi to, majke ti? Pa desi se, da. Ali retko, stvarno ne dobijem toliko često što tiče toga. Ne, ali ja stvarno, možda mi gledaoci zameraju što insistiram na tome, ali meni je to stvarno fascinantno. Zašto bi neko devojci pisao, jel možeš da slikaš stopala? Bolesno. Bolesno. Evo, na primjer, našla sam jedan, izvini. Ajde. Nisam FBI, jel bih upao u tvoju kuću i odveo te? Dobro. Jače i zagrevamo se. Samo moment. Jao, pa onda mi pošalju sliku recimo nekog slupanog automobila i kao, jao, izvini, prebrzo sam upao kao u tvoj direkt, znaš. I tako, eto, ima svakakvih. A da li te ljudi misle da će to stvarno da proradi? Pa, zapravo, ja sam i počela taj serijal tako što sam stvarno dobila svakakve upade van serijala. I onda sam bila nekako, došla sam na ideju, pa čekaj, što ne bi snimila serijal kako je ocenjujem te upade? I tako je sve krenulo i onda su još masovnije počeli mi šalju. I stvarno ne znam da li stvarno misle da to može tako da upali. Mislim, neko stvarno možda ispada sarkastično. Evo, s jednim dečkom se upoznala. Ja ocenila neki njegov upad. I šalje meni drugarica, slika se s nekim dečkom i kao, njegov upad si kao ocenila.
Ja rekao, ko je to? A to mi je najbolji drug, znaš, kao i srednje, kao idemo nekad na kafu, ono, ovo, ono, izgotivili se, skroz počeli se družimo, ono, postali ortaci, tako da, ne znam šta bih ti rekla. Da, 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 nadam se da nije bila ona priča, I've married my stalker. Jel misliš da su društvene mreže pomalo u poslednje vreme, kad vidimo te upade food fetišara i razno raznih ljudi koji slikaju razno razne slike, da li misliš da je malo postao nebezbedan? Uj, itekako. I takako, pogotovo što ne mislim da svako može da snima za YouTube ili za TikTok ako nije psihički stabilan. Zato što može se desiti da ih, ne znam, pogodi svakako komentar, dignu ruku na sebe, da imaju svakako suicidne misli i tako dalje. Ali što se tiče i mlađe publike koja posmatra svašta nešto što se danas prikazuje, takođe mislim da možda bude dosta nebezbedno, da. Mm-hmm. Kakav je uticaj TikTokera? Stavi telefon slobodno na sto, nemoj da... Okej smo. Kakav je uticaj TikToka na decu? Da li mi razvija neki vid zavisnosti? Da, pogotovo meni se recimo prvo je dešavalo da listam TikTok po sat, dva i tako izgubim vreme, otprilike baš ni u čemu. Ili pred spavanje, kao legnem u 12, ja idem malo listam TikTok, neki 10-15 minuta, postanem 2 sata. I to sam čula od mnogo ljudi baš. Tako da smatram da i deca sigurno isto tako izaziva zavisnost sigurno. Kao nemam šta da radim, hajde da uđem na TikTok da listam malo TikTok. Ili videla sam recimo moj mlađi brat, izađe s društvom ili dođu, ne znam, drugari, kao tu nešto časkaju prvih 50 minuta i kao šta da radimo, ajde uđemo na TikTok, ovaj gleda TikTok, ovaj drugi gleda TikTok, sedu tako jedno pored drugog, listaju TikTok i ako vide nešto, ne znam, simpatično, komentarišu kao međusobno i to je to. Uh-huh. A je li nestalo to malo, ta potreba za drugim čovjekom, za druženjem, za izlaženjem? Da, komunikacijom, da, i tako, da. Mm-hmm. A kažem... Pa, sve manje danas srećemo u parkovima decu da se igraju, ne znam, fudbala, košarke, odbojke s loptom, vijača, sve što smo mi radili kad smo bili mali, baš dosta manje danas srećemo. Mm-hmm. A si razmišljala nekad o tome da tretiraš razne društvene probleme na svom TikToku i da li si to radila? Uff... Pa, recimo konkretno koji? A recimo ovaj što smo sad naveli ili neki, možda nemam pojma, politički problem ili tako nešto. Nisam politiku komentarisala, pošto mi je neku porodicu iz politike, tako da ne želim, u politici ne želim da se oglašam po pitanju toga. Pa mislim da sam komentarisala te neke, eto, probleme kad su me pitale devojčice, ne znam, da imaju probleme, da ih maltretiraju u osnovnoj i srednjoj, da su odbačene od društva, osjećaju anksioznost, savjeza se za samopouzdanje, mislim, eto, te neke stvari sam komentarisala i davala neke savete koliko sam ja mogla i koliko sam ja kompetentna ili nisam kompetentna, ali eto, čisto moje mišljenje koje možda može nekome da pomogne, znači, tako da, eto, pričala sam o tome i... Pitale su me i devojčice i dečaci i pričali smo o tim nekim eto problemima, pogotovo u pubertetu, tako da eto. Uh-huh. A kaži mi, da li ti je ovo dobra odskočna daska ako zaista postaneš jednog dana učiteljica, da li misliš da će ti TikTok pomoći da razviješ bolji odnos sa đacima? Ne mislim da će mi pomoći, ja već imam super odnos sa decom. Mm-hmm. I tekako mi to ide i tekako to volim, tako da mislim imamo mi praksu na fakultetu i meni to sasvim... savršeno ide, tako da ne mislim da, ne znam, koliko može da mi pomogne. A da li se pronalaziš u tom poslu? Da li misliš da ćeš stvarno biti učiteljica? Ne znam i nisam sigurna. Opet kažem, u početku sam to baš želela i volila tipa prva, druga godina, ali kako sam počela snimam za TikTok, nekako neke druge stvari su počele da me interesuju i sve manje i manje to što studiram me interesuje, ali ipak završavam to jer kao počela sam... Greota je sad, ne, svakako ne bih napustila, ali mislim nikad se ne zna o tom potom gdje može život da nas odnese sutra, preko sutra. Mm-hmm. A gdje može da nas odnese život i da li ćemo uopšte biti živi s obzirom na sve što se dešava? Da li primećuješ da nešto nije u redu? Mnogo toga nije u redu, ali živimo s tim. Znači, bit ćemo živi. Nadam se. Ko preživi, pričat će. Ko neće. Biće, ostaće bez zuba. Šalim se, šta misliš o savremenoj muzici i šta ti slušaš od muzike? Pa slušam ovo što se sad sluša. Sve što je naše slušam. Mm-hmm. Šta? Od Đorđa Balaševića preko Toša Taprojevskog u Džali Bube. Mm-hmm. Dina Merlin obožavam. Lexington obožavam, Acu Pejevića obožavam.
Eto, nabrala sam otprilike sve najviše što slušam, najviše ono što obožavam. Da. A Crni cerak 3? Pa ne, ja slušam baš, ali znam te neke pesme sa TikToka. Mislim, dovoljno je prelistam TikTok par puta da naučim te neke kao poznatije njihove pesme. Mm. Ti si bila sa Mojketom i o tome su ljudi pričali baš masovno. Ja mislim da si ti radila i neki reveal, ono da si pričala o njemu pre nego što ste kao obeznanili to. Šta se tu izdešavalo? Ne, morat ću te demantem, nisam ja bila sa Mojketom. Nisi bila s Mojketom? Ne, mi smo se samo družili. Ali izgledalo svima, danas... svi su vam pisali takve komentare. Pa dobro, tako je izgledalo publici, nije to tako bilo. Mislim, mi smo i danas dobri drugari, dan danas, evo, ne znam, prije možda pola meseca smo izašli na Adu, na kafu, svi zajedno, on, ja, još 2, 3, 4 drugarice, ne znam, u izlazak neki smo isto otišli zajedno, super smo, odnosimo, u kontaktu smo. Ne znam šta sam ja pričala o njemu, nisam pričala, jednostavno to se samo odjednom desilo, dogovorili smo se da snimimo taj neki, da snimimo video zajedno, snimili smo, počeli smo se družimo, zgotivili smo se, on je stvarno super momak, i jednostavno možda smo je pitali po live-u nešto o njemu, pa sam ja to odgovarala na pitanja, ali to je to. A zajebavaš ljude na live-u često, to sam baš video da ti baš ide. Trudim se, šalim se, kako? Pa lepo. Onako si prilično sarkastična tokom celog live-a. Drago mi je da neko primećuje sarkazam. Da, da. Zato što ljudi uglavnom ne primeće. I onda krenu da hejtuju. Ja kad sam te prvi put video, to je bilo na nekom live-u, sećam se nešto sam se bio napio i ti si potencirala državni fakultet. Šta se tu desilo? Pa, bila sam previše sarkastična u tom live-u i onako malo iritantna. Bilo mi je jako dosta, mislim da je baš bilo neke kasne sate čim si ti meni ta došao pijan u live. Jeste, ja sam mrško ljude. I kad sam provalio kao šta ti radiš, onda se ja se uključuju, a mislim i krenuo da ih... Da. A mislim da si krenuo prvo da pališ vatru još više, a tek onda si kao, znaš. A mislim da si čak i ti mislio da nisam sarkastična u početku. Ne, nego u početku sam se dvoumio da li ćeš ti više se ložiš ako budem pisao protiv tebe ili će oni više se lože, pa sam se za njih odlučio ipak da provociram ostale. Da. Da, ljudi su stvarno shvatili ozbiljno sve to što sam pričala, bar prvih 5-10 minuta, posle su već primijetili da se šalim, da se zezam, tako da čak su mislim počeli da pišu kao, ja bre, ja sam mislila da je ozbiljno ova devojka, kao tamo sam počela da hejtujem, posle sam video kao, ma zajebala se. Dobro. A da li misliš, pošto ljudi, kao jedna grupacija ljudi ima tezu da su današnje devojke nemoralnije, a drugi kažu da nisu nemoralnije, nego se sve vidi više od društvenih mreža? Pa to sve individualno, to sve zavisi od osobe do osobe, mislim. Od devojke do devojke. Kako je bilo ranije, tako i sad, samo zato što samo sad mnogo više plasira sve to zbog društvenih mreža, pa mi mislimo da je sad to, ne znam, mnogo više nemoralno nego ranije, ali mislim da je to sve uvek isto. Je li ima prostitucija na TikToku? Pa ne znam, ja koliko sam videla nema. Je li meni ne izlazi? Ne znam. Ne, ali da li imaš neke inside informacije o tome? Ne. Ne poznaješ nijednu prostitutku? Na šta ti ja? Zašto bih ja poznavala? Svaki Srbin zna, bar je... Šalim se, A kad pričamo o tom uticaju na decu i kad vidimo njihovo ponašanje na društvenim mrežama, kako ti reaguješ na to kad vidiš grupu male dece koje viču pustite mi kulac, vozit će se rari? Pa dobro, mislim, negativan uticaj na decu zapravo, kao što sam malo pre pričala, društvene mreže kako pozitivno utiču, tako i negativno utiču na omladinu, a mislim da su male deca kao sunđer neki koji pijaju sve onako što je aktuelno i trenutno onako srž, tako da mislim da samo hoće da budu u nekoj žiži, ali opet to im je zanimljivo i onda kao eto prate sve to što je sad kao trendu. E, se lože na kriminal malo jače. Šta miš o tome? Da, dečaci mlađi, da. Šta miš o tome? Kako ti oni izgledaju kad ih vidiš onako na papiri šuševima sa bucket hatovima? Pa dobro, mislim da svako ima taj jedan period pubertetu ili pre puberteta, ali mislim da je to ipak u pubertetu, da to svakog skoro prođe, neko ostane tu gde je, ali mislim da većinu to prođe. A ko je tebi veći šmeker, baća ili maraš? Maraš. Ne.
Dobro. A da li misliš da se ta neka romantičnost muškarca izgubila i da su sad svi u fazonu da budu dizeli? Nije, to je opet sve individualno. Zavisi opet od osobe do osobe. Nije. Kaki tebi se muškarci više sviđaju? Ovi što su Darija ti ukrala moje srce ili Maraš? Mislim, kad uzmemo Bikovića u te dve uloge. Ja može neki miks. Nešto između. A nije ti lepo kad s Bajegicom peva Maraš? Znaš da je Miloš Bikovića? Joj, da. Pa zato te i pitam, zato što je ono pevao s Bajegom ljubavnu pjesmicu. Pa možda ipak malo više to, da. Da. A kaži mi, u poslednje vreme na društvenim mrežama i u celom svetu je najpoznatiji čovjek Andrew Tate. Šta misliš o njegovim stavovima? Uf, znaš kako, meni su na mojim live-ovima na TikToku počeli da pišu njemu kao šta misliš o Andrew Tate-u, šta misliš o njemu, ko je, kakav je. Ja stvarno prvo nisam bila upućena o tome. Da li meni nije izlazilo na fori o njemu ili ne znam, ja stvarno nisam bila upućena. Međutim, vidjela sam da dve devojke s TikToka su snimile video o njemu, ali negativno. I ja sam tu malo istražila o tome, malo sam kucala na YouTube-u, na internetu da vidim šta se zapravo tu dešava. Vidjela sam da je on kickbokser, da je također influencer, ima brata valjda, oni zajedno neke intervjue snimaju. Gledala sam te neke njegove intervjue. Ne znam samo, mislim da je najveći problem, vidjela sam da neki ga podržavaju, neki ga ne podržavaju, većinu ga ne podržavaju. Neki govore kako on ima to neko svoje mišljenje zbog slave, kao da ga je slava udarila u glavu. Devojke uglavnom ga ne podržavaju, imaju loše mišljenje o njemu, zato što govore da je žena mrzac, da ne znam, negativno komentariše devojke. Baš sam gledala taj neki intervju gdje je rekao kako muškarac ne može da bude sa jednom devojkom valjda do kraja života. Nešto tako, da mora valjda da promeni što više devojaka, mislim, to je tako nepolozno. To naravno sve zavisi od osobe do osobe. Mislim, ako muškarac želi da ne znam zašto generalizuje i žene i muškarce. Mislim, ako muškarac želi da bude s jednom devojkom, on će biti s jednom devojkom. Ako želi da menja devojke, on će menjati devojke. Mislim, ne znam čemu to generalizovanje. Čovjek je kompleksno biće, nismo životinje, pa da nas sezonski upare sa ne znam kojom vrstom. Prilike. I gledala sam za devojke da komentariše, valjda devojke ne treba da voze ili svašta nešto, baš onako negativno komentariše devojke, ali opet mislim da je najveći problem kod njega zato što generalizuje, govori da su sve devojke iste, mislim naravno da ne treba muškarci da poštuju sve devojke, jer naravno nisu sve iste, ali ne treba sve da ih stavljaju u isti koš. Jer svako je individuo za sebe i to je tako. Slažem se s njim, eto da žena treba da bude, ne znam, majka, dobra majka, u porodici i tako dalje, ali ne slažem se s tim da muškarac treba jedini da radi, žena samo treba da bude kod kuće da kuva. Mislim da žena treba da ima jednaka prava kao muškarac, mislim, kakvi su to dupli standardi. Mislim da žena treba da ima iste, mislim, da ima platu i posao i ne znam, prava i sve kao muškarac, tako da to je to što tiče njega, moje mišljenje. Ali to kad si pomenula duple standarde, žena koja spava sa ne znam 100 muškaraca je odmah promiskuitetna, a muškarac koji isto to uradi, on je gej. Šalica, ali stvarno postoje ti dupli standardi gde muškarcima dozvoljen mnogo veći promiskuitet. Pa jeste. Pa to je uvek tako bilo. Mislim da će muškarcima uvek da se uzima to, da će manje da se gleda. Oni će uvek biti šmekeri, a žene će uvek biti nazivane svakakvim pogrdnim imenima. Naravno ne podržavam svakakve postupke devojaka. Ali, što se tiče tih duplih standarda, mislim da će to uvek tako biti. Samo što možda će to biti sve manje i manje vremenom, ali da će uvek postojati u neku ruku nešto. Mislim, vidjela sam i sad da razni feministički pokreti se bore protiv toga, mada oni već idu malo iz krajnosti u krajnost što se tiče toga. Da si ti muškarac, da li bi ti mogla da budeš sa devojkom koja u prošlosti bila promiskuitetna? Ne. Mislim da ne. Da li bi mogla budeš devojkom koja snima za OnlyFans? Ne. Ne. Zašto? Pa ne znam, nekako ne bih voljela, voleo da se moja devojka... Pričaj malo muškije. Baš na taj način eksponira tako javno, mislim kao to je moje, zašto bi svako morao da gleda to, ne znam, nekako...
okej mi je i da, ne znam, se i slika, ne znam, na plaži, u kupaćim i tako dalje, ali baš, ne znam, da otvori... Mislim, ne znam, ja ne bih lično volila, možda bi neko volio, možda neko to može, možda neko to voli, moje mišljenje ne, i to je to. A Tate kaže, na primjer, jedna od stvari koje on kaže je da žena ne bi trebala uopšte da ima Instagram ako u vezi, zato što ona ima Instagram samo iz jednog razloga, to je da privuče druge muškarce. Da li je to tačno? Ne. Što ne. Ti kačiš slike na Instagram? Zato što sam veliki narcis. Volim sebe zbog sebe. A ti prija pažnja? Pa nisam neko ko žudi za pažnju. Mislim, meni se dešavalo ranije, tipa recimo pre godinu, dve, da ugasim Instagram na 2-3 mjeseca, ma i 6 mjeseci, kada mi eto bude dosta svega, želim napravim odmor od svega. A to ne znači da se ja ne pojavljujem i na javnim mjestima i da ne izlazim na žurke, da se ne viđem s prijateljima, s drugaricama. To ne znači da se ja ne slikam. To stoji u mojoj galeriji, u mojoj privatnoj arhivi. Samo eto, nekad dođem i da ugasim društvene mreže, da se pomerim od svega, posle se vratim. Mislim, nekako nisam zavisna od pažnje, hoću da kažem. Kažu da ženama prija pažnja muškaraca i da ti voliš te upade u DM samo da bi znala da si kao ti privlačna zato što dobijaš puno ovih... Pa ja sam to dobijala i pre i dobijat ću i posle, samo što sam ja od toga napravila serijal, tako da i pre tog serijala sam ja to dobijala. A kad spomenuli smo tu konkurenciju među ženama, do kojih granica to ide? Da li si prisustvovala nekim dramama ili si tako videla nešto? Pa, mislim da devojke stvarno, da se mnogo ponižavaju što se tiče toga. Pogotovo, recimo, sad ja da uđem u vezu sa nekim momkom, njegovoj bivšoj devojci ću biti kriva ja, ne ona. Ili da, recimo, dečko prevari devojku sa mnom, a recimo da ja ne znam da ima devojku, toj devojci ću ja biti kriva, ne muškarac. Dok, recimo, ja tako ne gledam, mislim, ja gledam da će to muškarac uvijek biti kriv, jer da nije ta devojka, bilo bi neka druga, to sve kreće od njega, tako da, mislim, meni lično neće nikad biti kriva neka devojka, očigledno ima devojaka koja će uvijek okriviti devojke zbog nekog, ne znam, sujete, kompleksa, ljubomore, naravno čast izuzetcima. Čast izuzetkinjama, mora taj rodno ravnopravni govor da se ubaci. Molim lepo. Tako je. Da li se tebi ikad desilo to, ono, da lik ostavi ribu zbog tebe ili da je prevari s tobom? Desilo se da prevari devojku sa mnom, ali da ja u tom trenutku nisam znala da on ima devojku. Desilo mi se jednom da sam bila u vezi sa jednim dečkom, mislim, mi smo krenuli vezu, već smo bili, čini mi se, dobrih 2-3 mjeseca u vezi. Stvarno sve bilo kako treba. I on je bio korektan prema meni, i pažnja, i nežnost, i stvarno sve je bilo kako treba. I ja saznam od treće neke osobe da on ima devojku već godinu dana. Uporedo sa mnom. Mislim, on je sa mnom izlazio na javna mjesta i svuda. I jako, ja sam šokirala. Šta da kažem, šta da radim? I onda ja sam to njemu rekla da mi treba da prekinemo, on je meni pričao to je već dugo sa njom, mi stalno raskidamo, mirimo se, ja ću to da prekinem ako ti bude žela, rekao, neka. Da, jesi mu rekla, Dragane, ili on, ili ja? Ne, samo sam se povukla i to je to. Dobro, a kako treba se reagovati u tim situacijama, ono, da li nekad dođe do toga da kao, ono, devojka hoće da bude sa zauzetim likom i tačka? Pa mislim da je to nekim devojkama čak i zanimljivo, da žele da se dokazuju. Da žele da dokažu sebi da mogu da imaju svakog momka. I čak neke devojkama to fetiši, mislim. Stvarno? Poznam jednu osobu koja stvarno to obožava. Koja voli da se muva sa zauzetima i samo ciljena zauzete. I posle pričamo naokolo, ja sam bila s njima i prevari devojka sa mnom. Da, imam jednog druga isto što tako voli, pa bi mogla da mi daš Instagram. E, kaži mi, ima u poslednje vreme mnogo, mnogo kontenta vezanog za skin care rutine, za šminkanje, ovo, ono. I to muškarce malo, pa čak su i muškarci počeli još drastičnije u to da ulaze. Šta misliš o muškarcu? Da li bi mogla da budeš s muškarcem koji koristi dnevnu i noćnu kremu i 20 proizvoda za negu kože? Pa dobro, mogla bih, ako on korektan prema meni, što da ne. I ako se poklopimo ono. Da, a ako depilira, recimo, ne znam, grudi? Pa dobro. Ide u solarium? Pa dobro, njegov izbor. Ide, radi onu ondulaciju? Ne sad ti. Ti sad isto ideš iz krajnosti u krajnosti. Depilira takozvanu brazilku.
To ti isto... Ne, šalim se, šalom na stranu. Da li realno smeta ženama što su muškarci u poslednje vreme sve učestalije metroseksualni ili treba da budu metroseksualni? Pa ne znam, opet gledam nekako, meni lično ne smeta. Mislim, dok svako radi što voli, što želi, sve dok to menja ne ugrožava, slobodno. Da, ali da li bi ti mogla da budeš srlikom koji je ono hetero, al metero, što se kaže? Joj, ne znam. Ne bih da kažem sad kao, znaš, ne, pa bude rekla, pa porekla. Ovaj, ne znam, ako ne dođem u tu situaciju, nikad ne mogu da znam. Nikad se ne zna. Jel bi bila ljubomorna ti ako tvoj dečko, na primer, je ono nagruvan baš, baš jako i on kači fazon 3 fotke dnevno na Instagram i ima svakakve upade u DM? Moji tipovi nisu nagruvani. Stvarno? Da. Zašto? Jel ima posebni neki razlog za to? Pa jednostavno nisu moj tip, to je to. Imam neki drugi tip što mi se sviđa. A muškarci su opsednuti inače tim teretanom i vamo tamo. Znam, znam. Ne kažem, možda može da mi se svidi nekad, ali do sad mi se drugačiji tip muškarca sviđa. A kako, mislim, jel imaš tip kao stvarno ili kako naleti? Pa, uglavnom, profili mojih bivših su jako slični. Kaži nam koji je to profil. Što bi rekla Buldora, možda jedan futbaljarčić. Pa eto tako, uglavnom, Futbaleri s kosicama. Babyface, mršavi, niski i tako. Jel bi bila slikom koji je niži od tebe? Jel to može? Možda i može. Jel to može? Ne znam, možda ima svega. Pa, znaš kako, još nisam srela, pošto sam ja ekstra nisko, svaki je bio viši od mene, tako da nisam do sad srela. A da li bi bila sa recimo, sa likom koji je, kako je ono beše politički korektan termin za to, koji je midžit, brate? Koji je ono, patuljastog rasta? Joj, pa ne znam. Ne znam, opet kažem, imam svoj tip, ali mi nije presudan fizički izgled po pitanju toga. Može neko da bude moj tip, da izgleda kao Brad Pitt, da bude najsavršeniji na svijetu fizički, a da mu je ponašanje katastrofa. A šta je najveća katastrofa u ponašanju? Nepoštovanje, da nema neke osnovne manire, kulturu, vaspitanje, ponašanje. Sve to što sam sad nabrojala. E, ti se desilo nekad da izađeš na dejt s likom koji je džukela? Ne, ja prvo moram dugo s nekim da se dopisujem, da opam teren, da vidim kakav je ko i onda da vidim da li ću ti izađem s njim ili ne. A to voliš dugo da se dopisuješ, dok smo dogovarali intervju, treba ti otprilike 1,2 dana da pa ovo intervju. Da odgovoriš, ti treba baš onako da... A šta miš o tim foricama, tipa... ja sad neću da mu, sad ću da mu sinujem ovo, da bi se on još više navuko, pa neću da govorim dva dana. Ne, meni kad se neko sviđa, to sa mnom priča 24/7. Nema to odgovaranje na odgovaranje. Ako neće sa mnom da priča svaki dan, ćao, doviđenja. Znači, mora ti bude posvećen baš. Pa kako ne? Zašto ne bi bio? Ko su ti omiljeni tiktokeri? Pa nemam omiljene tiktokere. Mislim, sve ono što ne volim da gledam, ja kliknem da me ne interesuje, ostalo mi ne smeta, tako da... Jesi klikla Marka Filipovića da te ne interesuje? Pa dobar je Mar, znam je Mara to, pratimo se mi, čuli smo se par puta nešto za TikTok, što mi je trebalo, tako da, dobar je Mar. Svi obično gosti mi kažu kao, pa, dobar je Mare, ali ono što snima, Većina tiktokera, i ne samo tiktokera, nego i youtubera generalno, su mnogo drugačiji za kamere nego na klipovima. I sve to što snimaju, sve to što rade, to uglavnom rade radi pregleda i da bi video otišao viralno. A znam mnogo primjera i tiktokera i youtubera koji, ne znam, plasiraju svašta nešto i svakako neki kontent na društvenim mrežama, a uživo su, bukvalno sadiš s njima i piješ kafu. A da li si ti drugačija na kamerama? Pa to već ne mogu ja da pričam o tome, to meni bliski ljudi možda mogu da kažu, ali to sam ja donekle, u nekim sferama, u nekim ne, tako da, mislim, naravno da sam mnogo opuštenija uživo nego ispred kamere. Ali,
ne znam, to, o tome ja baš ne mogu da pričam, to drugi ljudi neka procene. Dobro, a koja ti je najveća trauma u životu? Trauma? Da, koji ti je ono najgori dan ikad? Pa ja baš i nisam imala, hvala Bogu, da pucam u drvo, neke sad velike traume do sad. Ali, mislim, sad šta je za koga najveća trauma, svako mi je njegov problem najveći. Ali znam kad sam bila mlađa, imala sam, mislim to je baš loše uticalo na mene, psihički. Kad sam se preselila iz jednog kraja u drugi, to je baš na mene loše uticalo i kad sam došla, ne znam, u novo društvo i novi kraj, i baš sam nekako i psihički pala i potonula i uticalo i na moj apetit, nisam mogla da jedem i svašta nešto. Mislim da sam bila onako pred pubertet, čini mi se da je bila, ili tako nešto. I onda tu malo i pubertet uticao i hormoni i svašta nešto i bilo je malo teško, ali mene društvo baš dobro prihvatilo. I to mi je nekako bio plus. I u osnovnoj i u srednjoj nisam imala problem u društvu. Imala sam problem sa nekim devojkama, ali to sad navikla sam na te stvari. Da li je vršnjačko nasilje bila učestala pojava kad si ti bila mala i šta misliš kako je sad po tom pitanju? Bilo je vršnjačko nasilje i u mom odeljenju, sećam se. I to kako, obično zalepe za dvoje, troje, da li to bilo muško ili žensko i na njima se vrši nasilje. Kako krene jedno, dvoje, na njih krenu i ostali. Svi, znaš, da, bilo je, i to kako bilo je. I sad mislim da je samo još više. Da. A kakve posledice vršnjačko nasilje ostaje? Da li se one vide na društvenim mrežama kasnije? Pa, ja sam gledala neke story time-ove od raznih tiktokerki, ili devojaka koja je tu kao snime neki story time kako su imale problema u osnovnoj, kako su ih maltretirali u osnovnoj, srednjoj ili ne znam gde već. Pa su se, ne znam, pa su se nekako izdigle iz svega toga i probile i pokušale da se izdignu što jače. A sa druge strane postoje osobe koje ne mogu da se nose s tim stvarima i ne znam kako da se nose s tim stvarima. I potonu psihički i posle imaju problema kako sa samopouzdanjem, tako i u međuljudskim odnosima i u komunikaciji sa ljudima i ne znaju kako da se snađu u određenom trenutku, u određenoj situaciji sa nekim određenim problemom. Tako da i takako postoje. Kako ćeš ti to rešavati ako budeš danas sutra radila u školi? Ajde kod psihologa. Šlapunje se, da. Šalim se. Pa ne, mislim, ja bih se prema svakom detetu postavila isto. Svako dete je za mene osoba, mislim, jednostavno, ne mogu sad, ja njega volim više, njega volim manje. Mislim, to niti zavisi od znanja deteta i ne treba da zavisi od znanja deteta, što mnoge učiteljice su, ne znam, ovo dete najviše volim pošto je najbolji džak, ovo dete malo manje volim pošto ima loše ocene i takako mislim da ovo dete koje ima malo loše ocene treba da se stane uz njega i da mu se pruži neki vetar u leđa, da mu budem podrška otprilike. A takođe i ova ostale deca koje su jako dobri da treba da se nastavi da se radi s njima kako ne bi posustali. A takođe smatram, to bih ja recimo uradila, nekako stvorila bih takvu atmosferu u odeljenju da ovi malo bolji učenici pomažu ovim malo slabijim učenicima, kako god imaju neke probleme. U smislu da ovi malo slabiji shvate da nisu sami, pošto svakako i ne bi bili sami, tu sam ja, ali tu ima još i 30 deca. Mislim, ne mogu ja da budem na 30 mesta u isto vreme koliko god se trudila. Ali nekako od početka bih stvorila tu neku atmosferu od prvog razreda, jer kako su učiteljice postavi u prvom razredu, tako i nadalje. Stvorila bih tu neku atmosferu eto ti malo bolji učenici uvek nekako se trude da pomažu malo slabijima, da ih ne diskriminišu i da atmosfera u odeljenju bude uvek pozitivna, bar koliko toliko. A kaži mi, da li misliš da su prosvetni radnici premalo plaćeni? Da. Da. U inostranstvu su plaćeni, mislim, kako treba, ali kod nas mislim da to baš nije na ceni. Da baš su male plate s obzirom na to ko su prosvetni radnici i mislim da kao neko ko, recimo, obrazuje tvoje dijete, da i tekako treba da ima mnogo veću platu, jer danas konobari, mislim, naravno ne unižavam ničiji posao, samo komentarišem, recimo sa osnovnom ili srednjom školom imaju platu 70.000, dok recimo, ne znam, prosvetni radnici koji stvarno nekako i odgovornost je na njima i tu ipak vaspitavaš i obrazuješ i čuvaš 30 dece i nekako u tom nekom periodu gde ih ti naučiš, oni neku osnovu, mislim, oni se dalje grade, da treba da imaju i tekako veće plate.
A ovaj, jel te malo smara to ako budeš počela stvarno da radiš kao učiteljica, što verovatno nećeš imati kinte za hiluron? Pa kako neću? Što misliš da neću? Pa ono, mislim, ne može za 50.000 mora se kupe jaja, brašno i to, a i hiluron. Dobro, ovaj, imam ja mamu, tatu, imaću muža sutra, mislim, ovaj, uvek ću imati tu neku pomoć sa strane, recimo, mislim, imaću ja svoju platu, ali niko ne kaže da ću ja se bavim time. Možda se bavim time, ali možda se bavim sa još nečim sa strane, zato što ipak to je stvarno, po mojom mišljenju, jedan damski posao, jer učiteljica dođe recimo od 8, bude do 11, neka 3-4 sata dođe radi, ima slobodan ceo dan posle toga, svaki vikend, svaki raspust, ceo letnji, i mislim da i tako ima vremena za nešto sa strane. Da li si pričala nešto o svojoj struci na TikToku ikada? Pa, uglavnom samo kad su me pitale devojčice koje znaju da studiram to, šta je potrebno za taj fakultet, ne znam kakvi su predmeti, konkretno za neke stvari što se tiče mog fakulteta, jedino sam u tim stvarima pričala. A da li stvarno misliš da je bitno da li si na privatnom ili državnom fakultetu? Ne mislim da je bitno. Mislim, moj izbor je bio da budem na državnom, ali ne mislim da je bitno, tako sam ja izabrala sam. Ali dobro, opet svako ko studira državni fakultet ili je završio državni fakultet, kaže ipak je realno tamo možda se plati diploma. Zapravo nije ni bitno ni da li uopšte imaš fakultet danas. Zapravo neko recimo ko nema pa zarađuje mnogo više od doktora nekog ili arhitekta. To ništa danas nije merodavno zapravo. Sve zavisi ko se kako snađe i ko je u kakvoj situaciji. A šta si mi pitao to za državni, za privatni? Pa kao, da li imaš ipak u fazonu kad ti dođe neko s privatnog, ti mu kažeš, druže, ne, može tako. Ja mislim da prvenstveno kao je ispred diploma s državnog fakulteta prije nego diplome sa privatnog fakulteta. Da, mislim da je tako. A zašto misliš, koji misliš da je razlog toga što si ti otišla viralno na društvenim mrežama? Pa ne znam, možda zato što taj eto prvi video koji sam snimila s video sa devojčicama, pa su krenule da postavljaju, ne znam, svakakva pitanja dole, da im snimam o kosi, o koži, još šminka koju koristim i tako dalje. Posle sam počela da pratim i neke trendove, pa da snimam trendove, posle sam počela da pričam i neke story time-ove, pa sam počela i sa nekim tiktokerima da se družim, pa da snimamo zajedno videe. Ne znam, jednostavno nekome se sviđa moja energija, to što ja pričam. Mislim, dobila sam svakakve pozitivne komentare na Instagramu. Pratim te na TikToku toliko i toliko, jako mi sviđa tvoje razmišljenje, sviđa mi se tvoja pozitivnost, sviđa mi se tvoja energija, samo nastavi tako i tako dalje, tako dalje. Naravno ima i onih koji me negotive. Hvala Bogu, ne može da ih nema, ni ja ne volim svaku osobu, niti me neko svako treba da voli, tako da... Ali kad sam imala crvenu kosu, Dračevu crvenu kosu, i tekako su me prepoznavali i na ulici i svuda, i baš mi se često dešavalo da mi priđe, ne znam, vraćam se s fakulteta, odem na Zlatibor s društvom, oni mi prilazi, ja imam ona crvena s TikToka. Ali od kako sam se uvrbala u crno, slabo je me prepoznaje. Gotovo, jesi to namjerno uradila da te ne smaraju više po ulici? Vidiš kako znaš. Mnogo mi je bilo teško. Ja se farbam u crno. Ne, pitanje dana. Moram sad u crveno ako želiš da te... Bio sam se ofarbao zbog Liverpoola jednom prilikom u crveno. A dobro, cirkus sam. Kaži mi, kako je tvoje okruženje? Da li su ljudi iz okruženja krenuli da ti podlo zavide zbog toga što se ljudi slikaju s tobom? Pa iskreno, ja nisam primetila što se tiče meni bliskih osoba, jer te bliske osobe, osobe s kojima se ja družim sada, su osobe s kojima sam se družila i pre TikToka. I mislim, ja sam trebam da ja sad sebe ne znam ekstra koliko poznatom i slično, ali dovoljno da neko ko malo više prati TikTok ili ima tu društvenu mrežu, da mu iskoče ne znam neki moj video viralan i da sam mu zapala za oko ili nešto slično tome, ali kažem opet osobe s kojima sam ja sad u kontaktu, s kojima se ja da kažem družim, su osobe s kojima sam se družila pre 4-5 godina i pre ovoga, tako da... A šta je bilo na tom prvom videu gde si postala viralna? To je bio test prirodnosti i da, i to sam snimila pre godinu i po dana. I znam, sad su bila pitanja da li imaš nadogradnju, da li imaš ovo ono urođeno, da li imaš farbanu kosu, stvarno ništa od toga nisam imala. I znam da su mi svi pisali tad, jao, respekt, jao, prirodno lepa devojka, retko kada se nađe danas, tralala, tralala. I baš mislim da imam i dan danas jedan od
većih onako pregleda što tiče svih videa na mom TikToku. Ovaj, dalje taj prvi video. I onda su, ne znam, svašta počela mi pišu devojčice ispod toga da nastavim da snimam, i tako nastavila i samo se posle nizali videa i nastavila da snimam. E, ali meni nije jasno, stvarno, nije mi jasan taj moment, jer o tom hialuronu pogotovo, pošto to kao ljudi danas smatraju ništa kao, realno, to nije operacija, to je samo estetska korekcija. Mnogi ljudi su u fazonu kao, čemu to, bolje je bez toga. Pa dobro, svako radi ono što voli, ja volim punije usne, ja uradila sam toliko koliko sam ja htjela, koliko ja mislim da je meni to okej. Ovaj, dalje od toga neću ni raditi, to se stavi, traje nekih 6-7 mjeseci, posle nestane, usne se vrate kao što su bile, kao što je meni nastalo pre nego što sam ponovo uradila. I onda ponovo uradim ukoliko ja to budem htjela i to je to. Šta je promenila na meni od fizičkih ovih korekcija? Ja mislim sve, ali dobro. Ne bih menjala ništa. A, dobar sam i ovako. Okej, super. Smešan se. Da li da ja možda pucnem hialuron? E, videla sam neke muške tiktokere da su stavljali. Hialuronka. Da. Vidiš, možda to postane trend kod muškaraca. Moguće, ima toga. Mi smo pokrenule, vi nastavite. Ima toga, sigurno. A je li ideš u solarium ponekad? Ne. Išla sam pre 2 godine, možda 2-3 puta, ali meni je koža preosjetljiva. I imam taj aristokratski tijen, baš sam onako bela. I pošto mi je koža preosjetljiva, dobila sam opekotine posle 2. odlaska, čini mi se, na 5 minuta. I rekla sam, sad sam otišla više nikada. Stvarno, pre toga nisam išla i ne idem na to. Koristim neke kreme da samo potemnjivanje ako mi to treba, ili jednostavno odem negde, sunčam se i to je to. A koliko si opterećena svojim izgledom? Pa ne znam, mislim, ja volim da vodim računa o sebi, da uvek izgledam lijepo. Mislim, to mi je nekako postalo deo svakodnevnih aktivnosti, svakodnevnica. Nije sad opterećen da kažem, jo, sad moram ovo na sebi da sklonim, sad moram ovo da popravim. Jednostavno, tako sam kako sam i to je to. Što mi se ne sviđa, ja sam to promenila i to je to. Mm-hmm. Mislim, što mi se ne sviđa, što sam htjela da promenim. E, si bila ikad u fazonu kao klinka da si nesigurna zbog nekih svojih fizičkih nedostataka? Ja sam uvijek bila narcis. Nisam nikad bila nesigurna. Možda se desilo u nekom periodu da mi izašla koja više bubuljica. Ali nisam ni bubuljice nešto imala često. Uh-huh. Mislim da nisam. Jednom periodu kada sam, tad kada sam se preselila i kad sam imala psihičke onako malo probleme otprilike što tiče toga i nisam od stresa mogla da jedem, mislim tako se meni odrazilo na apetit. I u tom jednom periodu sam bila onako malo više mršavija, jako mršava. To mi je to smetalo u tom periodu, ali kako počeo pubertet to se malo promenilo i to je to. I od tad si ono, dude perfect. Pa ne mislim da sam savršena, ali meni odgovaram. A šta biš u cijelom tom konceptu da se ljudi rangiraju od 1 do 10 na bazi fizičkog izgleda? Pa ne bih bazirala ljude, mislim, ne bih na osnovu fizičkog izgleda bazirala ako me to, na to pitaš. Da, ali to je sad postao trend. U stvari, nisu naravno Vanja i Biljana to izmislile, to je došlo sa zapada, jeli? Da. I tamo smo vidjeli na tom američkom TikToku da je krenulo to kao oh my god, he's a 10, she's like a 7 i te fore. A ne, nisam u tom fazonu. Ne, pa kažem ti, ja prvo ne gledam fizički izgled. Mislim, naravno, bitan je te kako, mislim, ali nije nešto što je presudno. A šta si tela buješ kad si bila mala? Ne, mi kažeš učiteljica, jer niko živ to nije teo. Zapravo, htjela sam u jednom trenutku, a možda sam u prvom razredu, pre 2 nedelje, posle sam, ajde veš. Da, kad si videla učiteljicu prvi put. Šta, mislim, ne, moje učiteljice su bile najbolje na svijetu. Yes. Svašta sam htjela da budem. Manekinka, pevačica, pa on shvatila, ne znam da pevam, šta da radi, nema veze. Plesačica, ne znam, glumica, advokat u jednom trenutku, svašta sam htjela da budem, bukvalno svašta. Mm-hmm. A kad bi bila životinja, koja bi životinja bila? Au, nikad do ome nisam razmišljala. Evo, viš, otvaraju ti se novi horizonti. Koja životinja bi bila? Možda tigar. Što tigar? Volim tu životinju. Što?
način na koji on preživljava, način na koji se on bori za sebe, izgled posle svega toga, eto. Napada s leđa. Napada, jel tu misliš da imate sličnost? Ne. Da, možda ima to i neke sad druge, što od drugih mojih gostiju konotacije, ali nema veze. A od koje životinje se najviše plašiš? Smrdi buba. Da, ja, ima ih baš one zelene male sa nogicama. E, ima i zelene i brown, sve sam ih proučila. Sve si probala? Odvratne su. Ne, stvarno, ja kad vidim smrdi bubu, ja promenim lični opis od prilike, izraz lica promenim. Ove, ja znam da meni se ne mogu, da su one bezopasne i da, da stvarno ne treba da ih se bojim, ali ja kad njih vidim, ja dobijem nervni slom prilike. Uh-huh. A ovaj, koja je po tvojom mišljenju najgora smrt, ono? Na, kao? Najgora smrt? Uh-huh. Samoubistvo. To je good answer. Samoubistvo misliš da je najgore? Ne, ja sam mislio na metod, ali ovo je stvarno dobar odgovor. Misliš da je najgora smrt samoubistvo. A kaži mi, koliko ti je, kad smo već kod toga, ovaj, pošto je to, jeli, u hrišćanstvu, u svim zapravo monoteističkim, osim u protestantizmu, mislim da oni drže opelo i samoubicama, ovaj, koliko ti je religija bitna u životu? Pa ne znam, bitna je, ali sad... Bitna je. Uh-huh. Ali veruješ u Boga, mislim, to je izlišeno pitanje, ali sam ga preskočio. Pa verujem, nisam sad neki da kažem fanatik, otprilike da, ali verujem. Donekle. Donekle verujem. Uh-huh. Ali veruješ u astrologiju? Da. Koji, šta si u horoskopu? Ne, zapravo, nisam, opet kažem, nisam fanatik ni horoskopa, ali verujem da ima nešto. Znam samo u mom znaku, dalje, znaku poznaku i to je to, ali sve češće danas susrećem, ne znam, ljudima upoznaju, ja, šta si u horoskopu, mislim, 13. pitanje možda, kako poznam nekoga, kao, šta si u horoskopu? A šta si u horoskopu? Mislim da je 13. Jel 13? Nije. Blizanac. Blizanac? Da. Dobro, ne, apsolutno neću se pravim da znam šta to znači, ali ovaj, ne razumem se, ali ovaj, a šta, da li veruješ kao da ti imaš karakteristike blizanca? Pa meni se dosta toga poklapa. Kažem, opet, nisam neki fanatik horoskopa, ne mislim da je sad to, jao, ako se blizanci, ako blizanci negotive jarčeve, ako ja sutra poznam nekog jarca, jao, sad si horoskop jarac, ne prilazim i ne možemo se družimo, razumeš? Mislim, ne mislim da do te mere ne idem, niti sam išla, niti ću ići. Ovaj, ali mislim da postoje neke stvari koje se poklapaju i da ništa nije slučajno što tiče toga. Mm, koju bi super moć imala najradije? Da mogu da kontrolišem tuđe misli. Stvarno? Da. E, šta bi onda bila predsjednik, fazon? Da. Pa dobro, to možeš i ovako, realno, to je... Šalim se. Pa je... ne, mislim da mogu da... Pa da, mislim da je to super, da, to bih. Pa ako kontrolišeš, da, onda kontrolišeš sve ljude na ovoj planeti i ti si onda sam. Ne, ja bih komentarisala samo ono što meni odgovara da ja budem. Skromno bih koristila to. Da, ne bih išla ja daleko. Nadam se. Da dobiješ na lotu, šta bih prvo kupila? Uf, šta bih prvo kupila? Uh-huh. Pa, dosta stvari bih zapravo uradila. Mogu da počnem. ajde, rok, evo, ja ću ti pravim listu, pa ćemo da analiziram. Čekaj, u beleške da uđe. Pa, znaš kako, prvo bih mojim roditeljima dala pare šta njima treba i za šta je njima potrebno i zahvalila bih im se za sve što su ikada učinili za mene. Ne, ozbiljno bih to uradila. Ne, okej. Okay. Mislim, ja sam jedinica i stvarno su dosta ulagali u mene ceo život i hvalim na tome i njima bih se prvenstveno zahvalila na svemu. A mislim, znam da oni ne bi sad ne znam šta tražili od mene, ali tu sam, naravno. Dobro. Što se tiče, opet sam rekla, ja decu obožavam. Što se tiče dece koje se leče SMS porukama, tu bi dala jedan jako dobar deo. Što tiče dece bez roditelja, pogotovo zvečanska, ja sam ranije, pošto ja sam išla u srednju medicinsku, smjer za vaspitača.
Ja sam jednom u 3 meseca nosila moje stare stvari koje ja više ne koristim, deci bez roditelja uz Vječansku, i apelujem na sve ljude koji su u mogućnosti da isto to urade, jer malo je nekome stvarno mnogo, i nosila sam i ne znam, neke grickalice, svašta nešto, to drugo što bih radila, treće bih naravno iskoristila za ono što meni treba. A šta tebi treba? Pa ništa, sada bih uzela za mene. Otvorila bih nešto sebi privatno, stan, i to je to. Za moje jednostavno potrebe, to je to. A ne bi uzela, recimo, ono, fazom Pringles čipsa, koliko si teška, i te fore. Ne. Jel jedeš ovu smećarsku hranu? Junk food, tako pa, zvan. Pa, znaš kako, u treningu sam. tako da pazim na ishranu, ali imam i dan za varanje. Imaš cheat day? Imam. Samo za hranu ili ovako? Šalim se. Nego, stvarno, jel ti nedostaje to nekad? Da li ti... Pa, iskreno, ja sam neko ko nije ljubitelj hrane. Ne volim toliko da jedem, ne volim slatkiše, ne volim toliko grickalice, uzem jednom u 10 dana, možda neki, čak ni toliko čips. Nisam neko ko je zavisan u hrani, stvarno mogu i da ne jedem, ne znam, i slatkiše, i grickalice, i brzu hranu, tako da nemam problem s tim. Kakve filmove voliš? Akciju. Uf, to, ali akciju tipa... Akciju i naučno fantastične. Tipa šta, kao kom pravicu? Ima jedan dobar film, The Invisible Guest. Akcija je u smislu da, evo, na primjer, u tom filmu svaki trenutak je neizvestan i svakom trenutku razmišljaš šta će sljedeće da se desi, i ti tamo se onako sredstradiš na nešto i u sljedećem drugu se desi skroz nešto drugačije što nisi ni očekivao. I priča skroz krene u drugom pravcu. I ti opet razmišljaš, jao, šta će sad desiti, jao, šta ako bude ovo, onda ono, i opet se desi nešto skroz deseto. Tako da volim takvu filmu, da sve vreme moram da razmišljam šta će se desi, da onako ja sve vreme budem aktivna baš što se tiče toga. Da te drži onako. Da. Voliš horore i to? Pa ako gledam još par ljudi sa mnom, da ne gledam sama, da. Malo si plašljiva. A na literaturi kakva si? Šta bi tu preporučila gledaocima? Dela Dostojevskog. Definitivno njegovo delo bih preporučila. Njega sam obožavala da čitam, pogotovo u srednjoj školi. A je li ti to nekad loše uticalo na tebe? Pošto ono, ljudi kad u adolescenciji čitaju Dostojevskog, onda malo šc. Pa nije. Nije. Pa ne znam, ja mislim da sam ja dovoljno psihički stabilna da ne može, mislim... Može da me poremeti, ali da ne odem toliko upit. A ti nije ono malo da te ubije u pojam, fazan? Ne znam šta si čitala dosta. Može da se desi, ali ima... Može da se desi, ali ne verujem da bih toliko otišla daleko. Mislim da ipak, znaš kada, ne vezam da li gledam film ili čitam neku knjigu, usredsredim se na to kradnje i kao čitam, to je samo delo, to je samo film, mislim, nema sad šta da se poistovećujem ili ne znam da se šta dešava. A ne desi ti se da te zavoza ono i da bi ti isto to radila što vidiš? Ma ne. Ne, ali misliš da tako možemo, ako tebe to ne voza, da možemo da kažemo da realno to što neko snima nekakav kontent na TikToku ne mora da znači da će deca tako isto da se ponašaju ako vide to? Pa, to sve opet zavisi od osobe do osobe, mislim. Ako neko snima, ne znam, propagira neke stvari koje nisu baš najmoralnije i najnormalnije, mislim, ja znam kako su me roditelji vaspitali šta je dobro, šta nije dobro. Može neko da bude u ovom okruženju da radi svakakve neke stvari, da svašta nešto propagira, do mene je da li ću ja to da prihvatim ili neću. Pa ne znam, evo, na primjer, koji si ti crtače gledala kad si bila mala? Joj. Na Ultri gledala sam, šta je veše bilo? Naruto je bio na Ultri. Dobro, gledala sam taj jedan, znaš šta sam volala da gledam? Volala sam da gledam, ne znam, ja mačkice, to nije bilo na Ultri, ali volala sam da ih gledam.
Šta sam još volila da gledam? One super špijunke, Winx. Totally Spice, da. Winx, tako, ali oko, one galaktički futbol i to. Da, galaktički futbol. Ovaj, ne zaboravio sam da to... Dok se setim šta se postoji. Da, ali evo, na primjer, nemam pojma, u mnogim od tih crtanih ima nekog vida nasilja. Realno. Pa ima, ali... Ali dobro, to ne znači da ima, da to stvara nasilje. Ja, čula sam danas, mislim, nema sad koji... Sad crtači postoji, koji su sad kao, eto, aktuelni, ali ovi, kaže, meni mlađi brat ovaj od ujaka, ja kad ovako sedim pored njega, gledam neke crtače, tamo neka tuča, borba, vrište, udaraju se plamen, vamo, tamo, mislim, bilo je to i kad sam ja bila mlađa, ali plamen. Mislim da nije bilo u tolikoj količini, kao sad. Pa nije, samo Goku uzme, kaže, motko, izduži ja, se i ovoga... Ja, to sam gledala, da. U glavu. Zaboravila sam. I onda ona mala svinjica dođe i kaže, pa neću da gledam, ja ću malo i da pimpnem. Jao, jeste! Baš je bilo zajedno. Jeste. A kada bi te pitala neka starija baba, na primjer, ovaj... Kao ti, ja sam, ti kaže, ja sam popularna na TikToku i ona te pita, na primjer, koji je tu kao tvoj talenat, šta ti tu radiš? Da, ja se kao predstavljam, ja sam Milica, znaš kao, ja sam popularna na TikToku. Da, da. Ćao, baba, ja sam Milica, ja sam TikTok famous. Svakako. Koji je tvoj talenat? Moj talenat, zapravo, možda sam nisam pomenula, ali ja jako lepo crtam. To nisam nigdje ni na TikToku pominjala, niti sam prikazivala, ali ja kad sam bila mala, uvek su, ne znam, moji crteži bili na izložbama i kako sam bila u vrtiću i u osnovnoj školi i kasnije stela da upišem i dizajnersko, međutim, moji su bili protiv toga, pošto od toga ovde nema nikakvog posla. Pa nema. Pa, brate, više nego od učiteljskog fakulteta, sigurno. Mislim da ne može uopšte se nađe posao skoro. Šta može se nađe kao ne znam, mislim da ništa ne može. Okay. Završiš industrijski dizajn, recimo. Ok, da smo na zapadu, pa kao, ali ne mislim da će ovdje kako moći. Pa dobro, imaš čak sam, jedan. Mene je to baš zanimalo. Čak sam imala ovako jednu svesku debelu i mislim da sam cijelu popunila. Crteži sve sa nekim kostimima, odećom, dizajnom, dizajnirala sam neke... Svašta, baš onako svašta sam crtala. Tako da to... Jako mi je žao što taj talent i dan danas nisam razradila. Jer talent sam po sebi, ok, ti dobiješ od Boga, ali ti ako to ne vežbaš, to neće ići baš kako treba, neće ići. Do neke, ne znam, granice, iako si ti dobio talent za to. Mm-hmm. Ali, da, volim crtam i sad u slobodno vreme, samo što ne toliko kao ranije. Kako su ti se smuvali mama i tata? Kako su se upoznali? Da li znaš tu priču? Moj tata je iz Makedonije, mama iz Bosne. Oni su u Beogradu smuvali. Pa oni su oboje studirali u Beogradu i onda... Na Brucu Šijadic. Tatin drug sa faksa, mami i drugarica sa faksa se znaju i onda na nekom rođendanu žurci koja je tu upoznali se. Čini mi se tako bila priča. Jesu ti ispričali kao to? Samo su kao to rekli preko te i te osobe na toj nekoj kao zajedničkoj žurci i to. Što bi se danas rekla na zajedničkoj bleji. A da li misliš da nam se izgubilo to malo, da je možda bilo bolje u vreme naših roditelja ili je ipak bolje u naše vreme? Pa ja mislim da je bilo bolje u vreme naših roditelja. Zašto? Pa eto, prvo, zato što nisu bile te sve društvene mreže, kao što sam rekla, one mogu i pozitivno i negativno uticati, ali mislim da danas malo više negativno utiču. Naravno, svako određuje šta će da gleda i kako će na njega da utiče bilo šta. Ali mislim da je to sve ranije nekako bilo i lepše. Ne znam, pisma, ti neki balovi, žurke, te neke... Ne znam, mislim da je to sve ranije bilo mnogo bolje. Ali dobro, ali realno kad pogledaš, sad možeš da zoveš u Americi koga hoćeš, možeš da, ne znam, gledaš Kangaroo Live. Pa dobro, mogu, ali kao nije mi neki prioritet da zovem u Americi koga hoćeš. Jesi gledala ikad Kangaroo Live? Nisam gledala. E, gledaš live-ove ljudi? Pa slabo, iskreno. Ranije sam gledala, sad ne. E, si gledala Zagu i Filipa ikad? Ne. Nisi nikad? Ne, pa, to je čudo. Zaga i Filip i Dex Rock, to je možda najveće. Nebitno. Jel gledaš išta na TikToku? Jer zapravo mnogi ljudi koji dođu, a ja... Realno, koji snimaju za TikTok ne gledaju ništa od drugih uopšte. Pa gledam ono što mi izađe na foriju. I onda ponekad eto kao gledam šta je sad trenutno aktuelno, šta je u trendu, pa da znam što da snimim ja za posle. Koje su eto aktuelne teme, da znam šta se dešava, da budem u toku kad me eto tako neko pita na live-u, da ja ne budem kao da sam pala s Marsa kao snimam za TikTok. Mm-hmm. I eto kao
pokupim neke ideje i cijelako kad mi je dosta vidim nešto što me zanima, izađe nešto korisno i to je to. A TikTokeri obično, ovi koji snimaju svoj originalan kontent, zameraju ovim drugima koji ne snimaju originalan kontent, nego rade lip-sinkove i trendove. A dobro, šta sad? Svako na TikToku nekoga kopira nešto. Ovo, mislim da dosta toga nije originalno na TikToku. Jesi ti tim Una ili tim Barbie? Nijedan ni drugi. Ne gotiviš ih? Ne, obe su mi super, ali zato baš biram da ne bude ni na jednoj ni drugoj strani. A kako ti si iskreno, onako kad poslušaš, sviđa pesma nova od ova? Satisfakcija, matematika, Barbie, Afrika. Pa čula sam, dobro, to je deci zanimljivo. Pogotovo deci koja prate Barbie. Ovaj, namo možda malo manje zanimljivo, ali eto, deci koja nju prate, mislim da je to sasvim super. Je li imaš nekad, mnogi ljudi imaju osjećaj da im gori ovde kad čuju tu pesmu, ovako ovde osjećaju jedno gorenje. Dobro, prozuđuš. Ovako im lice ovako radi, ovako se ponavlja, ovde im gori i ovako. Dobro, imam takav osjećaj za neke stvari koje vidim na TikToku. Bar sam imala prije, sad više i ne toliko. Navikneš se čovjek. Nekad dođe na aplikaciju da može svašta da iskoči. Mm-hmm. I to isto, znaš, meni ponekad nije jasno to, jer mnoge devojke rade lip-sinkove i sve te stvari, a neke se probiju, neke ne. Što to? Pa dobro, probiju se devojke koje recimo imaju veći broj pratioca. Mislim da do toga zavisi. Jer vidjela sam neke devojke koje imaju stvarno veliki broj pratioca i snimaju se tako, prođe im video, neke koji imaju manje ljudi ih pregleda i to je to. Ba da, ali kako dođu do pratilaca, to je pitanje. Pa dobro, sad to sve zavisi ko je kako došao do pratilaca. Kako si ti došla do... Mislim, ne, znaš kako, ima mnogo stvarno lepih devojaka koje lip-sinkuju, ja uđem na njem video, ima 16 pregleda, ono. Dobro, meni neki lip-sink ne prođe, neki prođe, zavisi. Mhm. Zavisi kako kad. Ali ti si se probila za razliku od nekih drugih koje nisu. Šta te razlikuje? Pa dobro, ja mislim razlikuje? Da nisam probila na taj način. Nego? Ja sam to snimala samo usput kasnije. Aha. Ja sam se probila tako što sam pričala o mojim videima. Koji ti je najjači story time tvoj do sad? Ali ne sam najviše pregledala, nego da je tebi onako negativniji. Ja mislim kad sam zaključala babu na terasi kad sam bila mala. Stvarno? Ali to je bilo baš kritično pošto je ring glasila upaljena, a mi smo živjeli na 9. spratu. I meni je bilo zanimljivo i ja kao, ajde probam da zaključam, pošto nikad nisam umjela. To je bilo nešto ovako kao se pomeri, onda se kao zaključa. Mm-hmm. I meni to bilo zanimljivo, jer nikad to nisam mogla da pomeri. Rekao, ajde probam sad i ovako babu zaključam. I ona kao, pokušaj da digneš, da zaključaš, pokušaj. Ja ne mogu. Ja, ring upaljena, pa šta sad da kažem detetu, dete ne zna šta treba da klikne, možda upalim još jednu, znaš. Mm-hmm. Ovo, ring upaljena, ja ona se će požar, šta da radim, onda je baba sa 9. sprata morala dole da se dere, da neko čuje od ljudi koji su bili na polju. I onda su došli i obijali vrata. I onda tako mama kad je došla s posla, onda je mislila da su došli neki provalnice, zapravo sam se ne zaključila, dobro, bilo dosta mušljivo. Treba li tući decu? Šta kaže nauka? Treba. Batina iz raja izašla. Dobro, treba tući opravdano, ako je dete baš antikrist. Ali, pa da. Ali ne treba sad za svaku sitnicu, jao, bezobrazna, pljas. Ne, mislim. Da. Treba za neke stvari, ali ne, to naravno bude normalno i meri koji čini. Mm. Ranije, to što su nam naši, ni roditelji, nego babe i djedovi pričali da su nekad učitelji tukli decu. Da li misliš da to treba da se vrati? Ne mislim da treba da se vrati, ali mislim da učitelji danas najmanje imaju prava bilo što da kažu. Jer znam jednom kad sam bila na praksi sad skoro kod jedne učiteljice u školi, meni je ona rekla kako su najveći problem zapravo roditelji danas i kako je valjda ona pokušala da smiri dijete koje je bilo bezobrazno na času i dijete je nju opsovala. Ona je pozvala njegovu mamu i mama kad je došla na otvorena vrata, mama je rekla, mama je napala učiteljicu, vi ste krivi zato što je moje dijete vas opsovalo jer ste ga vi doveli do toga da on to kaže. Znači, nije htjela da prihvati da dete je bilo krivo zbog, eto, nekulture, nevaspitanja ili zbog njenog propusta, nego učiteljica krivo što ona dovela dete dotle. Mm-hmm. To mi je lično učiteljica ispričala njeno iskustvo. Haos. A mislim, kako ti objašnjavaš to da je stvarno od perioda kad je, ne znam, možda 80-ih najkasnije, i učitelj bio autoritet i neko da. Koga svi gledaju kao u Boga, do toga da žena kaže tako nešto. Pa, promenila se neka vremena, jednostavno. Sve kreće od roditelja.
I ta žena očigledno je pogrešno neku ruku vaspitana s nekog aspekta od strane njenih roditelja. Mm-hmm. Neki propust se tu desio, jednostavno. Nije ona sigurno sama došla od tog zaključka. Mislim, ja bih moje dete kaznila narednih 7 dana da je opsovala učiteljicu od prilike. A šta bi ti uradila da si učiteljica na tom mestu? Ono, da budeš tako za male pare ponižavana. Ja ne znam, ne mogu da kažem, ne bih dozvolila da dođe dotle, ali mislim da bih postavila neki autoritet još od prvog razreda, deca znaju kako smeju sa mnom, šta smeju, šta ne smeju, otprilike. Nisam je uopšte vlaga na praksi. Ja sam jako sroga. Stvarno? Da. Ne daš im ono telefone da jedu, kiflu i te fore, ništa? Zato postoji veliki odmor. Zna se za šta je odmor, zna se za šta je čas. Uh-huh. A jesi ti bila nemirna u školi kad si bila mala? Nije, ja sam uvijek bila odličan đak. 5-0, dobro, u srednjem nisam bila 5-0, 8 uvijek bila odličan. Bila sam nemirna, ali sam uvijek imala odličan prosek. Mm-hmm. Tačno se sećam jedna situacija kad sam sa dečacima u drugom ili trećem razredu, troje, četvore dečaka iz odeljenja, i ja i mi sad ovako posle časa preskačemo oko jednu ogromnu ogradu tamo od škole i učiteljica koja ovako dolazi na prozor, ne, ne, Milice, ne, baš ćete vamo tamo, dere se nas, i ovako pogledamo nju, ovako maknem, kako nastavim da preskačem ogradu s dečacima, i sutravno smo nas, petoro, morali da stojimo ceo čas ispred table i da napišemo 46 puta u svesku, znači toga se dan sećam, neće više nikad preskakati ogradu. E, da li veruš u taj čuveni metod vaspitavanja, teranje deteta da piše 50 puta nešto? Pa dobro, možda i uspet to, sad sve zavisi od prakse, ja ću to da probam, probat ću svaki metod pa ću vidjeti koji je najbolji. E, si gledala Srećne ljude možda? Ja sam kad sam bila malo. Znaš Neca kad piše, ja sam nedisciplinovan đak. Oh, jeste, da. Ja, imala sam ja jednu nastavnicu u srednjoj koja je terala jednog iz našeg odeljenja da kleče na kukuruzu. Stvarno? Mislim da je bio 6. ili 7. razred. Ta old school metod. I mislim da zbog toga nije smela da radi neko određeno vrijeme kad se saznala. Pa dobro, malo suspenzijica. Danas bi otišla pred Međunarodni sud u Strasburu, verovatno. Da li devojke koriste suplemente ili samo dečaci to rade? Pa možda i koriste. Ti ne koristiš ovaj whey, ne piješ ništa to. Dobro, pijem proteine malo posle treninga. Ono, da budeš in shape. Pa to mi je u sklopu ishrane, mislim, trener mi je dao plan ishrane i onda... Šta miš o body positivity pokretu? Joj, pa mislim da je okej pokret, zato što danas mnogo, mnogo na društvenim mrežama može da se nađe svakih komentara po pitanju izgleda kako devojaka, tako i muškaraca. Ako je neko malo deblji, malo mršavi, to je odmah, jao, vidiš što je debela, smršaj, jao, jedeš li ti nešto i tako dalje, tako dalje. A to zapravo može da utiče stvarno jako pogrešno na psiku svakoga, zato što ne možeš nikada znaš kakav je neko. Dajmo onih komentara tipa debela bambija si pojela, ali body positivity pokret ide do te mere da bi on, na primjer, zabranio tebi ili nekome koji izgleda dobro da se uopšte slika i postavlja svoje slike ili videe zato što nameće auditorijumu prevelike standarde. Nisam to vidjela. Ma nije to sve tako kako se plasira po društvenim mrežama. Mm-hmm. Daleko od toga. Mislim, dobro, svakako svako od nas se trudi da izgleda, da bude što bolja verzija sebe, to jeste, ali to je, pogotovo što tiče devojaka, slikanje iz 50 različitih uglova sa različitom svetlošću, pa onda tu postoje, ne znam, i aplikacije i efekti i svašta nešto, tako da nije to sve tako i da to treba da znaju da to nije zapravo sve tako. A kad dođeš u kafić, jel se prvo fotkaš 678 puta? Ne radim to, ne. To mi je bilo zanimljivo ranije. Sad ne. Sad si batalo. Sad ne. Sad recimo ono, jednom u pola meseca se dogovorim sa drugaricom da s nekim da odemo na fotoshooting ili mi jednostavno neki fotograf pita, ne znam, za neku saradnju, tipa da on mene slika, da recimo ja okačim na story ili kao objavu, pa da ne znam, ga reklamiram na taj način. Mm-hmm. A da li, šta misliš o uticaju pornografije na ljude? Pošto je sad mnogo dostupnije nego u ovom vremenu od kad smo pričali, o kom smo pričali malo pre. Pa ne znam šta bih ti rekla iskreno. Ne mislim da bilo šta ugrožava, nadam se, bar u neku ruku. Pornografiju? Pa kako misliš? Pa šali se. Da nešto ugrožava pornografiju, ne, kao ne da im da snimam. Ugrožava...
ljude koji gledaju. Da li ljudi ugrožavaju pornografiju? Šalim se, ali stvarno, da li misliš da ono kao može stvarno da izazove zavisnost ili tako nešto? Pa dobro, sad ima svakakvih bolesnika. to je neminovno, uvijek je bilo i uvijek će biti. Ali ne, mislim, svako zna za sebe kakav je i to je to. Mm-hmm. Nema tu što puno da se... Da li si gledala ikad ove filmove pa, za odrasle? Pa, nisam gledala. Bilo je svakakvih, recimo, filmova, pa svakakvih scena u određenim filmove. Mislim, 365, ne znam. To smo svi gledali. Mm-hmm, da je tipo nedelja. Bilo, ili, sad, ne znam, 50 nijansi, što je bilo? 50 nijansi, bez veze, to je kamilica. To je njesar. Imam dobro nimfomanka Larsa von Triera, ali to je ono, art film. To je druga neka priča. Jesi gledala to? Ne. Cool je film, ono, pogledaj. Mislim, meni je jedan od jačih njegovih filmova. Europa mi je najbolji. Ali dobro, nebitno sad to... nego mi kaži, da li svi, kao da li devojke, pošto kažu ljudi obično da muškarci više gledaju porno filmove, da li devojke gledaju u istoj meri? Pa dobro, možda neko da, ali ne mislim da je generalno u istoj meri. Šta sad to znači što si rekla? Ja, mislim da muškarci mnogo više gledaju to, da devojke... E, ali je li to, je li kao muškarci gledaju mnogo više ili mnogo više priznaju? Ne, stvarno mislim da mnogo više gledaju. Ja stvarno mislim to. Mhm. Jesi gledala ti ikad? Jesam. Jel si prestala ili... Kada si prestala? Kada ti ja radim redovno, ne radim. Jesi potražila pomoć u komuni možda? Ne, pa mislim da je svako možda gledao bar jednom, ako ništa više, razumeš. Pa jeste. Pa jeste, normalno da jeste, ali ne mislim da devojke gledaju u toj meri kao muškarci. 100% sigurno. Mislim, postoje neki primjerci, ali ne mislim da. Dobro, jesi probala marihuanu ikad? Nikad, ni cigaru nisam i probala, ne nešto više. Da, a šta misliš o legalizaciji marihuane? Da li to treba da se legalizuje? Joj. Pa ne znam šta bih ti rekla. Po mom mišljenju, marihuana je isto droga, ali ne znam. Negde je već legalizovano, ali ne znam. Mhm. Ne znam. A šta je gora droga, marihuana ili alkohol? Marihuana. Po mojom mišljenju. Dobro, a o legalizaciji prostitucije? Da li prostitucija treba da bude legalna? Ne, daleko bilo. Ali ne mislim da je alkohol droga. Moram da se nadovežem na prethodno pitanje. A dobro, ali alkohol izaziva zavisnost? Fizičku, hemijsku. Može da izazove, ali ne mora. Ali izaziva marihuana hemijsku zavisnost? Ne znam, nisam nikad probao. Pa... Ono, nisam ni ja probao heroin, pa znam da izaziva hemijsku zavisnost. Dobro, znam da izaziva zavisnost, ali znam ljude koji koriste, pa su... Pa znam, ja nije droga, daleko od toga. Mislim, znam ljude koji to ovako uzmu, razumeš, eto kao, da se smire, znam neke ljude koji su stvarno zavisni što tiče toga, znam neke ljude koji uzmu, eto kao, zbog društva, zato što da budu u društvu in. Mislim, postoje svakvi primjer. Mhm. Da li misliš da je to pomodarstvo više pojavom društvenih mreža, da je to kao intenzivnije, to ja moram da budem in, ja moram da imam na papiri šuškavac, ja moram s 13 godina dupe da izbacim i tako. Pa dobro, ima svaka kutica društvenih mreža, ali opet kažem, svako ima valjda neki svoj stav i neke svoje granice i zna šta radi, zna šta je dobro, šta nije dobro i zašto nešto radi, mislim. Meni neko da kaže, ne znam, i tekako sam bila u društvu da su mi nudili, ne znam, i cigare koje su najmanje mogući problem po pitanju bilo čega i marihuanu i svašta nešto, pa sam rekla, neću, jednostavno ne želim, razumeš, a ima tekako ljudi koji bi uzeli prvom prilikom da li eto da probaju, da li eto da, ne znam, budu in, da li da budu, da ih društvo gleda drugačije, mislim, imam svoj stav i držat ću se toga i to. A ne samo što se tiče droga, nego da li deca danas rade više stvari da bi bili in? Pa mislim da da. Da li misliš da je odnos između influencera i onih koji su influencovani, odnosno dece koje gledaju ljude na TikToku malo bolestan, ono da dete pomisli da si mu ti stvarno prijatelj? Pa može biti. Gledala sam nešto za one fanove od One, da su palili neke ikone, nešto da su radili, pa u Kizam, to je nešto bilo prošle godine, ne znam sad, to je stvarno prevazilazilo neke granice normale, svake granice normale,
Ali, da, mislim da da, mislim da da, mislim, pogotovo što neka deca koje recimo odbijaju da kažu da imaju neki problem roditeljima i odbijaju da im se pomogne u smislu stručne pomoći, da odu psihologa i da se to dalje nastavi, psihoterapeut i tako dalje, tako dalje. Mislim da oni pronalaze neki spas u baš influencerima koji daju neke savete koji njima odgovaraju ili gde se poistovećuju sa nekim influencerima što se tiče tih nekih problema koje su recimo ti influenceri prošli, pa daju svoje savete po pitanju toga. Uh-huh. Kako sprečiti to? Nekako sve više dece stvarno su postali poklonici, kao što si ti navela taj primer influencerima. Kako sprečiti to? Jo, pa ne znam, ja kad sam bila mala, meni idol bila ona ruska tenisarka Marija Šarapova, pošto sam ja obožavala da igram tenis kad sam bila mala, i ona mi je bila baš idol, ali sad se to malo pomerilo. Mislim da se zapravo kompas u nekim normalnim stvarima zapravo preokrenuo, jer se to pomerilo sve danas. Ali dobro, mislim, nek svako bira svog idola prema sebi kako njemu odgovara i to. A dobro, ti jako često voliš da kažeš nek svako radi ono što hoće, nek svako bira pa, sebi idola. Pa ne osuđujem često ljude. Ali nisu ljudi, to, to su mala dečičica. Dobro, ja znam kako bih ja sa svojim decom sutra. Da, da, ali mi je to bitnije kao da je to poenta celog ovog našeg razgovora. Da u principu roditelji treba da vaspitavaju decu, a ne društvene mreže. Da, ja sam i rekla da sve kreće od roditelja zapravo. Uh-huh. Da sve kreće od roditelja. Mislim, možda sam ja danas mogla da budem fanatik nečiji, ili nečiji, ne znam, da budem zaluđena nekom osobom. Mislim, ili tako nešto, zašto nisam, okej, okay, neko mi je simpatičan, neko mi je manje simpatičan, nekog pratim, nekog ne pratim, ali zašto bi se ja u nekog gledala kao u Boga? Mislim, jednostavno, tako sam vas pitala, ne kapiram, uvek ću raditi na sebi da ja budem bolja verzija sebe, zašto bih sad neko gledala da možda bude po nečemu bolje od mene. Okej, okay, možda bude uspešniji, ali ja ću nekom drugi sebi biti uspešnija i to je to. A šta misliš o smrtnoj kazni, o uvođenju smrtne kazne? I za koja dela ako bi uvela smrtnu kaznu? Mislim da je to jako komplikovano, jako diskutabilna tema, zato što... I to kako bih za neka dela uvela smrtnu kaznu, tipa ubijstvo, silovanje i nešto slično tome, ali s druge strane, a šta ako se dokaže, šta ako ta osoba nije kriva? Šta ako je namešteno da osoba koja je, ne znam, osuđena za neki zločin zapravo nije to uradila? Ima pravo žalbe onda. Pa to je sve komplikovano. A već je riknula. Tako da ne znam šta bih u pitanju smrtne kazne rekla. Mislim, ja prvo kad vidim, ne znam, na nekim portalima ili na vestima silovao devojčicu, toliko, ja sam prvo, Bogu treba kamenovati, jer Sretnez Mihajlo je mučiti u najgorim mukama, bukvalo. Ali, mislim, za silovatelju te kako treba smrtna kazna, da. Za njih 100%. A da li postoje, da li su moguća muško-ženska prijateljstva? Ja sam bila ubeđena da skoro da su moguće dok se nisam razočarala. Stvarno? Jel ti se desilo probijanje friend zone? Ali to je tako, ja ne znam, da. Jel ti trauma bila? Pa pitao sam te za traumu, to si mogla da mi navedeš. To je baš trauma. Baš je trauma. Pa trauma je, traumica je lagana. Kaži mi šta se desilo, jesi se stvarno razočarala u muško-žensko prijateljstvo? Ali ja stvarno mogu se postavim prema muškarcima i kao brati, kao prijatelji, drug i ortak i sve, sve, sve. I stvarno imala sam tog jednog drugara, družili smo se 7-8 godina, čini mi se, možda čak i malo više. Uh-huh. I to je stvarno bilo druženje, ne znam, meni pričao devojkama, njegovim, ja njemu, ko mi je odgovorio, ko mi nije odgovorio, simpatija, momak, ne znam, dečko bivši i tako dalje. To je stvarno bio normalan odnos do trenutka, da kad je on došao na moj rođendan, napio se i ja bih voljela da mi nešto pokušamo, ti se meni sviđaš već godina. I ja kao... Ja kao liče. Ja kao nadam se da ovo zato što si pijan, pa ne znaš šta pričaš. Ali nije bio pijan, jel ti ujutru ponovio? Rekla sam mu, reci mi ujutru isto ovo ako osjećaš i rekao mi je ponovo. Iako što baš za moj rođen, i to 18. mislim da je bio. Da, i on kao... Mislim, pa, tad si najmeš. Da, čekao sam da budem za... Da. A ono fazon lik ima 35 godina i u fazonu je čekao sam da budeš punoletna. Pa da ti priznam. Šalim se. A kako je, A baš sam se razočarala. Jel se ne družite više? Ne. Nije ti rekao posle, pa ipak ću da ti budem drugar još 7-8 godina. Pa ne može, ne ide to tako, nije ništa isto posle tog priznanja, ne može tako.
Mislim, ja bar ne znam. El prso, jer njemu se realno srušio ceo svet, el prso, el krenut te zove posle. Da, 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 čak smo imali neku ogromnu svađu, to je prestalo malo, malo postalo obsesija otprilike, da sam ja stvarno morala njega da blokiram svuda, a on je kupovao nove kartice na trafici da bi me zvao sa drugih brojeva. Da, pa kao. I dolazim ispod terase. El, a kako nisi, to mi nije jasno samo, pošto se... Moje drugarici najbolje desila ista situacija, ne što se tiče mene, nije mi jasno kako nisi... Primetila. Primetila, da, provalila, da... Pa, znaš kako, mi kad smo se upoznali, tu ja su kao bile neke male varice s njegove strane, ja sam mislila kao, možda sam simpatična, slatka, ono, mi smo počeli da se družimo, ja sam odmah postavila takav odnos prijateljski, tako sam se postavila kao prijatelj i to je trajalo godinama. Ja sam mislila, to je sad tako, mi smo izgradili taj neki prijateljski odnos, to će valjda tako da bude. Ja o tebi pričam o mojim simpatijama, o mom dečku, ti meni pričaš o svojoj devojci, ja tebe mirim s devojkom, bukvalno, ono, blejim s tobom i s tvojom devojkom i onda... Onda se to desi. Ti šta... Haos. Haos, sad si me zatekla s ovom pričom, ali misliš da je generalno moguće da se muškarac i žena druže? Ja sam bila osoba koja je bukvalno svima pričala, ljudi, moguće, da ste vi normalni, jebote, pa moguće da vam se svidi svaka druga osoba, kao moguće, ne možete staviti taj neki zid kao između vas i prijatelja. Ja sam pričala da je moguće, ona shvatila da nije moguće. A ja i dalje mislim da ću možda nekad imati muškog prijatelja. Da, znači sve žene sanjuju da nađu princa, vamo tamo ti sanjaš muškog prijatelja. Muškog prijatelja. Pa probaj sa ovim momcima što vole momke. To ja mislim da ti je najbolje. Snimila sam, čini mi se, jedan video kako želim takvog prijatelja. Ide sa mnom u shopping. I da mu pričam o momcima. A zar to nije malo pomodarski? Zar ne može momak koji voli druge momke da bude ono, ne znam... Da bude, brate, bradat, ćelav, na primjer, u ljubičastoj majici, šalim se. Da bude vozi Harley Davidsona, da ono... A dobro, možda i može, ali u većini situacija očigledno ne. Da, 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 važe ti neki klišej ponašanja. Da, da. Da li ti se desilo nekada naiđeš na lika koji ti se svidi, a on je gej? Ne. Bar da ja znam. To bar da ja znam. Bar da ja znam, ne. To bar da ja znam, to je bitna stav. Sad sam počela već da razmišljam. Možda je... Dakle, čekaj, ona mi je bilo sumnju. Ali znaš neke, kad smo već kod toga, tajne nekih tiktokera i tiktokerki koje ćeš morati sa sobom u grob da poneseš? Pa znam neke tajne. Ali sada, mislim, ja ću svakako, to neće nikom, neće odlaziti dalje od mene. Ovo, još ima ko ta osoba ne kaže, nije više tajna, može javno da se priča. A možda šapneš u bubicu? Ne, može. Prejako. Milice, hvala ti mnogo što si bila gost u našoj emisiji. Hvala vam što ste me pozvali. Poštovani gledalci, gledali ste emisiju intervju u produkciji Balkan Info. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.